Da li je greh posjedovati skupi automobil? Da li je to greh pred Bogom? Hvala vam puno. Nije greh imati skupi automobil ako on služi svrsi. Ja imam prijatelja koji je biznismen i koji puno vremena provodi automobil. I on je kupio neki Mercedes. Znaš kakav auto, brate. Mislim, ne znam, platio ga, ne znam koliko je platio. Ja mislim da nije ispod 50.000 evra. I on, on je, znači on je od, on je svaki dan bar 6 sati u kolima, najmanje. I onda mu treba auto, razumeš da mu ne propadaju bubrezi koji neće da trucka. Znaš kakav je onaj auto, kolađa. Pliva. Znači pliva. Razumeš, i onda čovjek provodi puno vremena, ima para. Šta je problem da kupi auto koji će da mu sačuva zdravlje? U tom smislu. Udoban auto da mu radi posao, čovjek pravi velike pare, što ne bi imao dobar auto. I onda jednom sećam se, kad smo bili u jednom gradu, da se spominjem koji grad, predstavništvo Mercedesa u Srbiji, i sad on došao da kupi auto, a ja išao s njim, neke sam mu lokalitete tamo pokazivao u Srbiji, i on ušao i kaže, i sad tamo, znaš, tamo neke automobile, neke Mercedesi, znaš, sad on hoće da izabere koje će da uzme, i sad ima, ne znam, dva koje mu se sviđaju. I kao ajde isprobam, rekao, ajde ti, da ću tad šta će ti ja kažeš. Rekao, ja sam rekao stručnjak za Mercedes, sad ću ja da ti kažem. I seli mi, znaš, provozali jedan, tamo on provozao po gradu, onda seli u drugi, on provozao. Kao šta kažeš, rekao, brate, meni je ovo isto, rekao, ja nisi ne vidim nikakav razlik. Pa kako ne vidiš, ovde se osjeća, ima neke jastuke, nešto, neko, nemam pojma šta. Rekao, dobro, to ti možda osjećaš, ja to ne osjećam, razumeš. Meni je to isto, razumeš. Ja ne provodim puno vremena u kolima, tako da ja ne znam, niti se vozim u Mercedesu, pa sad ja znam te, razumeš. Tako da nije, ali da ti voziš ko onaj u Zagrebu tamo 86. 7. godine kad je kupio Porsche 959 i išao da ugradi kuku. Razumeš, da vuče prikolicu sa Porscheom 959, da vuče krompir sa pijace. Mislim, ne. Tako da, ako ti koristiš, imaš skupo auto zato što ti treba, ako ti treba za mangupiranje, onda je greh. Ako ti treba da, razumeš, ja znam, imam jedan moj prijatelj iz Amerike, on ima neki Mercedes onako napucan. I on meni kaže, Miroljube, ja nisam ja nešto, ja bih kupio neki Lexus, razumeš, i vozio. Nego kaže, Mercedes mi treba, razumeš, kad ugovaram poslove, to je taka ti je poslovna klima u Americi. Razumeš, kao dođeš s mečkom, razumeš, ili u Americi ljudi koji imaju pare, oni vozi ili Mercedes ili BMW. U Americi? U Americi, razumeš. Ne voze ove Japance, ova Japance vozi ova srednja klasa. A ovi koji imaju pare u Americi, oni voze ili Mečku ili BMW. Razumeš, oni neće voze, razumeš, Japance. I onda ti se poješ Mečkom, razumeš. Onda kao, onda znaš, ovi misle da si ti sad neki baja. Mislim, to tako funkcioniš u tom materialističkom goveđem, razumeš, sistemu, razumeš. I onda ti, mislim, tako oni funkcionišu. Ja, mene baš briga, ljudi, kad mene negde zovu, ja dolazim sa Golfom dvojkom ili s mojim Passatom 2003. godište prešao 300.000 km. Razumeš? Tako da, prijatelju, ako auto služi svrsi, onda to nije greh. Ako služi mangupiranju i frajerisanju, onda jeste greh. Jer ako dovoziš dobar auto, a mangupiraš se, onda može da ti uleti neka kamenjarka i onda si poginuo bato. A da si vozio Golfa dvojku, kamenjarka te ne bi startovala zbog Golfa dvojki. Razumeš?